On spada u kategoriju mladih pevača za koje sasvim sigurno ja vam mogu reći da je on neka čudna sorta. Nekako svoj i nekako sve što radi, radi iz ljubavi. Nešto što nije baš svojstveno ovoj mlađoj generaciji. Oni bi to nekako prečicom, da preskoče preko nekoliko stepenika, a on, iako je mogao da ima svu pomoć ovog sveta, nije želeo. Želeo je to da uradi sam. I na moje veliko zadovoljstvo, jedan sjajan mladi čovjek preko puta mene, Mišel Gvozdenović. Dobro mi došao. Bolje te našao i mnogo mi je drago da se vidimo posle dužeg vremena. Nismo se dugo videli, morate pohvalim da prelepo izgledaš. Hvala, pile moje. Nije to ti hvališ mene, ja tebe, nego to zaista jeste tako i drago mi je da se vidimo posle dužeg vremena baš kod tebe u emisiji. Hvala ti puno. Rekoh ja čudna sorta, a jesi nekako kako si se pojavio. Ne znam koliko znate, dragi prijatelji, obično znate i sami, neko je živeo ovde pa je otišao tamo negde daleko da nađe svoju sreću, a on je bio tamo daleko pa se vratio ovde. Jesi našao sreću ovde? To pada pod čudnom sortom, tako? Pa to je otprilike bila moja vizija tebe. Pa istina, tako nekako naš narod gleda da pobegne iz Srbije, da ode tamo negdje daleko, da se skrasi, da nađe neki bolji život, bolji posao. A ja sam neko ko je rođen i odrastao u inostranstvu, a vratio se za Srbiju nekako. Žudio sam za Srbijom, voleo sam Srbiju od malena nekako i rekao sam jednog dana ću se vratiti. Tada još nisam imao u vidu kako, šta, ali eto, na moju sreću prosto rešio sam da se nekako oprobam u te muzičke vode. Ima li tu malo ludosti? Znaš, kad neko završi jedan ozbiljan fakultet, bankarski fakultet, kada u jednoj Holandiji može da bude baš gospodin čovek sa svim privilegijama koje nosi takva jedna, kako bih ti rekla, pozicija u društvu. Tako je. I imaš šanse i da napreduješ i fantastično govoriš jezik i pritom za razliku od Holanđana lep si. Znaš, oni nemaju baš to nešto uz dužno poštovanje, ali ono što sam ja videla, nemaju našu balkansku lepotu. Ti sve to ostaviš, za nekom svojom ljubavlju ideš, ne znaš šta će se desiti i prosto malo je to suludo, jel da? Istina, pa jedna velika kocka, ajde što se kaže, ostavio sam zemlju gdje sam rođen i odrastao, ostavio sam taj neki svoj posao koji sam završio, zašto sam završio školu, ali nekako u dubini duše, koliko god volim svoj posao, ta neka rana je što sam ostavio moju porodicu tamo i što sam bez njih, bez njih, hvala Bogu, živi, zdravi su, nego 12 godina nismo zajedno, oni su ostali tamo, ja sam se vratio ovde. To je ta nekako, ajde da kažem, nemoguća ljubav. Nije nemoguća, nego ljubav koju ja imam prema muzici, nešto što sam ja hteo odavno. Čak sam to hteo i pre, međutim, roditelji su mi onako strogi bili i rekli su dok ne budeš svoj čovjek, to jeste dok ti ne završiš svoju školu, ne možeš da ideš nigde. Kad budeš završio, smatramo da si svoj čovjek, smatramo da ti možeš da donosiš odluke i onda ako budeš želeo, mi ćemo te podržati i tako zaista bilo. Sjajno. A pazi, mogao si ti i pokojni Šaban, znamo svi tu priču, te rodbinske veze i Hasan Dudić i tako dalje. Ali šta je to što to čoveku nešto ne da, ne hoću ja, to ja sam, neću da mi niko pomogne. Je li to negde želja da se dokažeš prvo sebi, pa onda i drugima ili nešto drugo? Pa to je nekako jače od mene. Ne volim da bilo ko sutra onako upere prstom u mene i kaže slušaj, ja sam ti ovo. Ne, nije niko, ja sam sam. To je nekako taj neki, pa možda malo i ponos, možemo reći, ponos, neka jačina koju posjeduje čovek i siguran sam bio da mogu sam da izguram kao što sam izgurao sve ovo sam. Neko kaže malo je, neko kaže dosta je, ja kažem dovoljno je. Sad treba te pitam, šta ti kažeš? Dovoljno? Ja kažem dovoljno je. A čekaj, jer se neko poput tebe zadovoljava sa dovoljnim? Pa ja sam neko ko ide na sve ili ništa, ali ništa nije, a nije ni sve. Tako da dovoljno je, zadovoljan sam. Ja idem na sve. Nisam još stigao do koraka sve, davno sam prevazišao ništa i čovjek treba biti zadovoljan sa onim što je učinio i što radi, a treba u podsvesti imati i tu volju, energiju ići za dalje ili ti težiti ka tom sve, a ja težim zaista ka tome.
ali sam zadovoljan. Čovjek treba biti zadovoljan sa tom nekom lestvicom koju je dostigao i truditi se za više. To sam ja. Svi mi iz medija znamo kako ti pevaš. Oni koji su imali prilike da te slušaju na nastupu, stvarno si jedan od retkih mladih pevača koji ima jako širok i dobar repertoar i imaš glas, onaj koji se retko čuje. Možda i jedan od retkih mladih pevača, ovo ću mu svoje neko mišljenje reći. Nekada, dragi prijatelji, pogotovo, mi smo svi počinjeli karijere u radijima i glavna osobenost je bila kad čuješ neku pesmu da znaš koji pevač peva. U današnje vreme, nažalost, mnoge pesme čujem, ne znam ko peva, a tvoj glas uvek prepoznam. To je to što nešto imaš ili nemaš. Samo još treba da se sretneš sa svojom pesmom. Pesmom svog života. Tako je. Pa dobro, moram priznati da ja imam jednu pesmu s kojom sam se sreo. Da kažemo, ajde, kroz koju narod mene prepoznaje, to je Loša zamena. Stvarno, ta pesma mi je fenomenalno prošla. I druge su mi prošle super, ali nekako ta Loša zamena, nekako je narod tu mene prepoznao baš da sam to ja i što ti kažeš, kad počne sama pesma, kad krene moje pevanje, narod stvarno kaže to je Mišelo. To je za sad moja lična karta. Spremio sam i novu pesmu, treba da snimam. To sam htjela da čujem. Šta se dešava? Šta se kuva? Snimao sam novu pesmu je radio Dejan Kostić. Dobro. Nisi ti mešao prste? Nisam ja mešao prste, ne. Dobro. Znam da voliš malo da Ne. Što se tiče pesama, ja prepustim to, ne volim. Mislim, nisam neko ko piše tekstove i to. Pokušao sam to par puta, ali prosto nije mi to. Volim nekako da svako radi svoj posao. Ne možeš sad ti da pišeš i da komponuješ. Tvoje je da pevaš, uđeš u studiju, pevaš, nastup, emisije i tako dalje. Tako da nisam zalazio u to pisanje i piskaranje svojih pesama. Pesmu je radio novu Dejan Kostić, brza je pesma, onako orijentalska, ja volim te orijentale, da pevam saksofon, vozi lepo, onako polunarodnjak, nije onaj težak narodnjak i to volim nekad da otpevam onako kafanski nešto. I zadovoljan sam, trebam da odradim i spot, pa da to lepo ekranizujem, onda kompletno to da izdam. Pa da. Biće to single, je li tako? Biće to single, tako je. Da. Prošlo je vreme onih to će biti moja 7. pesma po redu. Da. Onih divnih vremena kada su albumi krasili svakog pevača, ali sada prosto, pogotovo u ovom vremenu. Mada ti si vrlo zauzet. Evo i sada, i ovog momenta si utrčao u studio. Onog momenta kad se pozdravimo ti i ja, trčiš ponovo dalje. Ne dolaze kod mene svi sa takvom pričom. Kažu, obično nema posla, nema. Šta se dešava s tobom? Pa šta se dešava? Dešava se to da ja, hvala Bogu, uvek imam posla. Sad ne mogu da kažem, nažalost, sve nas je malo ova korona, da kažemo, usporila što se tiče posla, ali da posla ima. Ima posla, ima stvarno, ko hoće da radi, uvek se nađe posao, pa u bilo kom poslu da smo. Tako da smatram u našem da je sjajno, bajno nije, ali dešava se nešto, radi se, zauzet sam, dosta posla imam i mislim da bi imao više da nije ova korona, nažalost, što se tiče tog nekog dela veselja i tako dalje. Ali dobro, Bože moj, zato ja kažem, zadovoljan sam, idemo dalje, dobro je. Uvek može bolje, a ja sam neko ko kaže, nek Bog da samo zdravlja i sreće, bit će svega, samo da ne bude gore. Tako je. Kad odeš u Holandiju, jel pomisliš nekad, gde bi ja bio da se nisam vratio ovamo? Jel ti prođe nekad kroz glavu? Pa kad odem, iskreno, Holandija me najviše samo vezuje što se tiče moje porodice, mojih roditelja, moje braće. Nemaš žal za tolikim godinama učenja nečeg što nije ni malo lako? Pa ne žalim što nisam u svojoj struci, ne žalim, ne. Ja mogu sutra da se vratim za Holandiju, da radim u svojoj struci, da radim kao bankar. U stvari, ja sam završio bankarstvo i osiguranja, tako da mogu da radim i jedan i drugi posao, kako god. Je li išlo toga, oprosti, primenljivo na ovim našim prostorima? Pa mislim da se preko veze ja osiguram, ako može. Može. U Srbiji je sve što sigurno je i nesigurno. Pa to. Tako da kod nas u Srbiji se osigurati, mislim da su to teška posla, ali ja sam čak mogao da radim i u struci i u Srbiji. Imao sam ponudu da radim,
ali prosto razmišljam kako da preko nedelje ja radim u banci i narod da me prepoznaje i kaže, pošto je to ta neka oscilacija, struka i ta muzika i neko kaže, izvini, jeste vi onaj ili jesi ti onaj pevač, a ti si u banci. Nekako mi to ne ide jedno s drugim. Ovamo si ono što se kaže u kompletu delu, financije rešavaš i tako dalje, a ovamo preko vikenda si u nekoj kafani, klubu, na nekom veselju. Nekako mi je to baš... Rekoh vam ja, dragi prijatelji, da je on neka čudna sorta. Ne ide mi jedno s drugim i nekako sam zagrizao za ovaj posao koji radim i eto. Jesi li nešto propustio? Jesi li Nadam nešto se prevideo? da će biti i Znaš, bolje. koliko god se svi mi trudimo da negde prepoznamo sve što može da nam učini dobro u životu, neke poslovne prilike, konkretno u tvom poslu pesma, jesi li neko možda propustio? Pesmu. Da. Da je možda nisi prepoznao, da je otišla nekom drugom u ruke, da... Da. Stvarno? Da. Neću da imenujem koja je pesma, a pesma je relativno skorije izašla. Aha. Baš je radio dečko koji mi je sad završio pesmu i nekako... Pesma mi je bila lepa, ali nekako nisam sebe vidio to. Ok, super pesma, ali... I postala je slušala. Čak bi ti rekao sad koja je pesma, ali neću da... A zašto? Samo ću ja da znam. Pa ne bih da odajem, prosto pesma je završila u druge ruke i ali prosto nekako razmišljam nešto što ti nije bilo suđeno, ko zna što je to tako. I dobro je to. Koliko god da ta pesma je, pa možemo reći hit. Ali da ti kažem, to je dobro. A možda ne bi bila da sam ja otpeo. Tako je. Tako da, opet, ko zna što je to dobro, što je ta pesma otišla nekom i nije kome rečeno, nego kome suđeno. Shvati to kao dobar znak. Pa istina, ja to tako preko puta gledam. mene su sedeli godinama pevači i svi veliki su rekli da su nekog propustili. Ja ti želim da posle par godina, ja kažem ovdje je veliki Mišel Gvozdenović, pa da pričamo o tome šta je to što si uradio umeđu vremenu, to nešto veliko, zarad čega ćeš reći da ćeš biti ne zadovoljan, nego prezadovoljan. I znam da si, zarad toga što si čudna sorta, da ćeš težiti uvek nečem većem, ali to je okej i to je ono što pokreće. A ja ću ti naravno poželiti dobro zdravlje i da se vidimo u što skorije vreme, pa neka bude još ta neka sledeća pesma. Može, Bože zdravlje. Živi zdrav nam bio. Hvala. Hvala također.